Bla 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 bla. Sad vi preuzmite, kažite. Zdravo, dragice i dragići. Dobrodošli u naš kokošinjac. Dragi moji, evo, bliži nam se zima. Dolaze hladni dani. I što treba uraditi? Puno posla. Danas ću iskoristiti ovo lijepo vrijeme. Da, krajnje je vrijeme. Evo, već je i alat spremljen. Izvadim ove adame. Da za koji dan javljaju minus. I da ih premestim u ovaj, unutra. A za to vrijeme, vidite, još uvijek imam paradajza. I jako mi je žao da ga ovaj... Ima taj crvenih, sad ne mogu da vam pokažem, eno tamo se vide, da ih počupam i sve odlažem, pustit ću ih da im mraz presudi. Ovo je ostatak tikvice, više je nema, nju ćemo da damo kokoškama, mada nisu nešto oduševljeni tim listom. Onda, nisam redovno urezivala, da sam urezivala imala bi sad ovdje lepši bosiljak i nanu, ali to ću sad sve da odrežem na kratko i da stavim na sušenje. Bosiljak ću da sačuvam za seme, pošto ima baš puno semena. Da imam za sljedeću godinu, nanu ću da osušim. Također i žalfiju i vlašac. I da imam svoje. Imamo novog člana ovdje. Ne znam odakle je došlo, ili muško, ili žensko, šta si ti? Ali ovaj... Eto, jedna crno macko. E, jeste ti, baš si ružan. Onda, dalje idemo. Znači, što se tiče unošenja, ide ova anđelske trube, lavande sam orezala. I ono što sam stvarno odlagala je, to je, su ove kane. Tako su mi lepe tu. I kad isklonim, ono neće biti ništa više. Tako nekako će biti ćosavo. E sad, ja već dve nedelje ih nisam zalivala, tako da su počele se suše, a njih moram da povadim iz saksije i da odsečem ovaj gornji deo, znači lišća, da izvadim te krtole, te lukovice i da ih spremim za do godine. Inače, ovaj sam malo paradajz čeri zapustila, nisam ga baš zalivala, kao što vidite iz priloženog. Ali da sam ga zalivala, verovatno da bi on bio još uvek u funkciji. O, pa imamo mi tu još mušterije. Divno. Znači, dva komada novi članova. Od ovoga, da mu ne znam da će biti nešto. Ima tu neki izdanak, ali jadno mi deluje. Nego ću staviti ovaj zajedno sa onim jednim. Tako da, to je što se tiče ovog dela. Inače, ovdje kad povadim ove adame, ovu moju mini mikrobaštu, ću da posadim lukac, znači repadžik, da ima mlada luka na proleće i jedan red mladog luka, jedan red belog luka i tamo skroz do zida ću da stavim španat. Tako da smo spremni odmah za niski start što se sljedeće godine tiče. Krizanteme već polako odumiru. Još su lepe, ali počinju već da se onako malo suše. I za njih čekam isto još neko vrijeme. Dalje, šta imamo dalje u planu? Imamo u planu ovu živu ogradu koju sam ja našla kod bunara, tu bilo nešto, pa sam ja rasadila. I lepo to izgleda, mogu vam reći. E sad ću da je skratim ovako, da bi se zgusnula, da mi pokrije ovaj gadni zid ovdje od komšije. Znači, to treba orezati i onda možda malo okolo tu travicu opliviti. Vidjet ćemo šta će, uglavnom pašće rezidba da bi se razgranalo bolje i da bi popunilo ovaj prostor, kažem, zbog tog zida. I nadam se da ću te reznice uspjeti da ožilim. Ostavit ću ih u pesak pa da vidimo će se napraviti žilice da zasadim i dalje za sljedeću godinu, jer ovaj zid
ide dalje, dalje, dalje. Tako da bi mogla da nastavim to. A što je divno, ona je zimzelena. Znači imaću od nje koristi i leti i zimi. To je blokadu, estetsku blokadu. I evo, adomi su presađeni. Ovo je baš nešto nije najsrećniji. Malo se skrivio, ali popravit ćemo to. Ovdje imam jedan onaj što je nada. A ovo ne znam šta, ovo sam našla pa sam stavila tu. Da li je Kala ili Adam, vidjet ćemo, više mi liči na Kalu. Ali uglavnom, ovo je spremno za zimnicu. I ograda živa je orezana. Šta je ostalo od nje? Ali sad je među vremenom počeo da duva takav vetar. Tako da ne znam da li ću uspjeti ove, evo ih riznice, da ih presadim sad ili da ostavim za sutra, mada bi ja to volala odmah da rešim, ali kad se ostavi za sutra, onda to bude malo sutra. Tako da ovaj, na nekih metar sam iskratila, što je sasvim dosta. I evo, da mi su došli na svoje mesto. Ovdje u budžak gdje imaju svetlo i da im je lijepo toplo, tako da se nadam da će biti zadovoljni. Samo malo sad dok odboluju. I toliko od mene, sad je vetar, mislim duvalo je ono, bilo lijepo, sad je sunce zašlo, nema ga. I sve se nešto narugušilo, ali vetar je katastrofalan, iako mi je zima. Tako da ja mislim da je trenutno za zimsku pripremu to. Nisam još stigla lukac da posadim i španac, ali to sad nemoguće. Imam čak i ove neke voćkice, jednu kajsiju, zato što mi je onu veliku kajsiju prošle godine vetar oborio, a ovog puta sam se odvažila za novu i ne samo to, nego sam kupila i kiwi. Pa ću da posadim kiwi, a vi ćete da vidite, ako me pratite u narednom periodu, da li ste uopšte primilo, i ako se primalo, da li će to da funkcioniš, da li će to da rađa i kako će biti sa njim. Eto jedan mali malo podsjećanje od mene za sve one koji se spremaju za zimu. Ako ste spremili drva, ako vam je toplo unutra, ako ste metli kupu sa turšije, još malo pa će svinjokolj, onda ste na konju. Ja sam i pilića odgajila jedno 20 komada, tako da mislim ako drva, još samo da ovo svinsko krene i onda možemo da dočekamo spremni zimu, mada ne volim zimu, ali šta ćete, to je što je, jel da, vreme je. Ićemo dalje sa nekim snimanjima, imam dosta recepta naručenih, jel ljudi mi naručuju, ajde napravi ovo, ajde napravi ono. Izgleda da im je jednostavno onako kad imaju kuvar pri ruci, znači telefon u džepu i uvek mogu da se podsete. Društvo vas pozdravlja, kao što čujete. Toliko za sad od mene, znači ja mislim da će sljedeći video biti o kuvanju. To je da ćemo kuvati nešto. To je smisiti, bolje rečeno, nešto što svima može da posluži. Toliko za sad od mene, puno vas volim. Grejte se! Pijte rakije da budete zdravi, pa se vidimo u nekom od našim sljedećih videa. Sa boljom frizurom, nadam se, i sa manje vetre. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH. Tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.